Izvolite, povreda Poslovnika. Povreda Poslovnika 104. Vi ste, predsednice, sada replicirali meni, a davali ste komentar na povredu Poslovnika koju je tražio gospodin Pavićević. Govorili ste i tumačili ste moje reči i rekli ste babe žabe i šta sam ja govorio. To naravno možete da radite, kao što znate, tako što se javite za repliku, sednete u klupu i govorite o tome šta sam ja eventualno pogrešio. Ovako smo došli do toga da i dalje postoje ne dvostruki kriterijumi, nego postoje jedna haranga nad opozicijom, da ne možemo da kažemo ništa. Mogu da slušam od bilo kog zagađivača da me vređa, jer pitanje zagađivanja je i iz pozicije ko vidi to zagađenje. I zagađenja nečega što se na Dorćolu zgazi štiklo. Znači, ne znam ništa o Dorćolu, ja sam iz Novog Sada, ali Dorćola nema u Poslovniku.